Dneska se družimo na poturnice od projekta Motivacionalnog građanstva u skladu sa prirodata. Tema na obukata je pripremanje na zimski modeli, zimska sejtba, pripremanje na zimski permomodeli i zimska sejtba. Predavači vidje kako isjekupat naša Tatjana Banović. Predavanje je trajalo 2 dela. Prvi del i to del, do pauza i blagodarom za prisustvuto i poželim vam uspešna obuka. Dobrodošli na predavanje koje ima za cilj da vas, samo da ja odmah uključim prezentaciju, koji ima za cilj da vas uputi u zimsku setvu i sadnju i decembarsku setvu. Kao što sam rekla, ono što je najvažnije od svega, vi ćete dobiti lekciju 1. Lekcija 1 će imati sve podatke, jer oni koji prosto nisu stigli danas da prisustvuju predavanju ne moraju ni prisustvovati. Ovo je predavanje koje se radi za Makedoniju. Mi imamo 10 gradova iz Makedonije danas s nama i oni svi dolaze u jedan amfiteatar. Evo ga, ustala sam u amfiteatr, odnosno jednu prostoriju gdje nas se slušaju. Ide. Dobro je. Tako da će se ovo predavanje za sve vas ponoviti. Dakle, sad kad sve ovo može da krene, znate šta, hoću da vam kažem da u životu treba sve da se uči, sve da se nauči i to je moje, prosto je to nekakav parametar mog životnog kretanja. To je ono što ne znaš sedi i nauči ili što bi neka piti duga čarapa. Možda ja to nikad nisam znala, nikad nisam radila, ali to ne znači da ja to ne umem da radim. I to je uvek moje nekako životno geslo, da sve što ne znam da radim, a zanima me, naučim. I ovdje muka me naterala da naučim, da pokrećem host i da radim, gledam sad ove sprave. Svi znate da imam veliki otpor prema mašinama i generalno čitava razmišljam o tome koliko smo razmašani i koliko na mašine se rade, jer je celi vrata i na svakom segmentu mi zapravo ne učimo fokus. Evo u ovom trenutku ja moram da učim fokus jer moram da vas pratim sa sprave. Što se tiče ovog predavanja, ovo predavanje će obuhvatiti zimsku zonu, nekakav aspekt analize zimske zone, a zatim obuhvatit će decembarsku setvu. Mi ćemo ga održati u 2 dela. Jedan deo jeste analiza zimske zone i drugi deo jeste decembarska setva. Decembarska setva se odnosi na kontinent, evo piše vam dole da je u pitanju kontinent kao zona, što znači da mi, svi vi koji ste na primjeru ili na planini, možete samo da gledate ove informacije i ove datume analitično, jer ćete svi vi dobiti i datume i svoje kalendare. Zapravo šta hoću da vam kažem, pošto vas ima puno danas, program počinje 10.12. Vi ćete već početkom decembra dobiti sve informacije, vi ste dobili kalendare, ali dobit ćete sve informacije, kako se šta seje i sadi. Tako da niko ne treba ovdje da bude zabrinut, jer ja vidim da je učionica zapravo puna pitanja koje su vezana za lekciju 1, jer su ljudi navikli da se plaše, da se spremaju napred. Vi ste već dobili spisak sorti, to je već dovoljno napred. Za sve ostalo je potrebno da se gradi poverenje, jer poverenje se gradi u tom smislu da ćete informacije dobiti, da nećete biti uskraćeni ni za šta i da ćemo onda, kada počne program, zaista imati priliku da odgovaramo na sva ta pitanja. Tako da, eto, možete budete potpuno opušteni. Ovo je samo uvod i ovdje ne mogu zaista za 45 minuta koliko traje poglavlje 2 da dam nekakve detaljne informacije. Vama će lekcije 1 imati informacije koje se odnose na, dakle, vi ćete bukvalno imati ubačene sve kadrove koji su vezani za samu setvu i sadnju. Dakle, setva i sadnja će biti prikazana za svaku biljku, svaku vrstu, jer ako pričamo o praziluku, ja ću vam pokazati kesicu praziluka, to ću moći da uradim, ovdje to ne mogu da uradim i objasnit ću vam kako da obavite setvu i koje su prevencije. Tako da vi možete da budete samo opušteni ovde, jer je, kao što sam rekla, sve informacije će se pripremiti na vreme. Ja ću samo ovdje da vidim
gde ja tu mogu da uključim snimanje. Negdje mi je ovdje snimanje, ali trenutno ga ne vidim. Sad ćemo da vidimo. Ali nemam crveno dugme. Aha, našla sam. Sada ćemo početi sa snimanjem, ne znam što će se desiti kad ja počnem da snimam. Ovako, idemo odmah sa predavanjem da vidimo šta sam pripremila. Prvi slajd. Šta je zapravo zimska zona? S obzirom da ste vi postavili zimsku zonu, neko od vas nije, dakle, ovo je priča za sve one koji bi trebalo tek sada da postave zimsku zonu. Zašto je važna zimska zona, koja je njena pozicija u bašti, značenje i efikasnost samih baštovana. Evo, ovo je jedan crtež koji sam radila skoro za jedan projekat gde sam htjela da obeležim kako se kreću zone u bašti i zašto su te zone važne, jer zone su zapravo odraz vaše efikasnosti. Mi smo imali predavanje o zonskim baštama i to samo zoniranje bašti je ovdje ključno. Dakle, to prvo predavanje koje je zbunilo sve vas u Makedoniji je zapravo moralo da bude početo predavanje zato što je osnov za sve ono o čemu pričamo dalje, ono o čemu ćete, odnosno ono što ćete primeniti u svojim projektima. Jer 10 članova iz Makedonije ulaze u našu zajednicu s projektima. Dakle, zoniranje bašti je nešto što je odraz vaše efikasnosti. Kada vidite ovako organizovane zone, vi vidite da se broj tih zimskih gredica, odnosno permamodela, smanjuje kako smo se približili samom kraju sezone, jer smo na početku imali 4 do 5 čak zimskih gredica, kada je bilo puno presada kupusarica, svega onoga što smo pripremali tokom sezone, a sada se broj tih zimskih permamodela sveo na 3. One su organizovane da bi isključivo bile hrana, jer najvažnije od svega je tumačenje samih tih zimskih permamodela. Zimski permamodeli su organizovani da bi bili hrana pod snegom. Vi ste mogli da vidite sad ovu posljednju epizodu, jer kod mene jeste jutro pao sneg i on se sada povukao. Posljednja epizoda Sneg stiže, jer sneg nam stiže. Dakle, ta epizoda ne može da izađe onog momenta kada vama pada sneg, nego da se pripremite za sva ta dešavanja tokom boravka snega na vašim gredicama, jer je najvažnije od svega da postoje kulture koje mogu da izdrže minuse i mogu da izdrže sneg, zato što sneg može zaista da polomi biljke, i one kulture koje je potrebno na neki način eliminisati, odnosno ukloniti kada pre samog snega, odnosno obaviti berbu. Ta zimska gredica, jer na osnovu pitanja koje postavljate u učionici, ja vidim da samo zoniranje nije jasno baštovanima, jer vidim na osnovu šema koje se tu meni dele da su ljudi same zonske, odnosno zone u bašti protumačili kao nešto što je za zimu i zatvara se. Zapravo svaka ova gredica ima svoju analizu, pa je postavljeno pitanje u učionici gde se ovdje nalazi jesenja zona, i ja ću vas sve zamoliti da iskoristite sezonu koju imate na platformi da učite, jer najveći je problem što se učionica i sama platforma koristi kao instant rešenje ili kao neka vrsta aplikacije za davanje odgovora, a da se pritom ne iskoristi mogućnost učenja, jer na kraju sezone, kada dođete recimo do ove žute zone, do letnje zone, jer mi počinjemo od zimske, dakle od plave zone, završavamo sa letnjom žutom zonom, vi ćete morati da pronađete mesto za svoju jesenju zonu i da nastavite projekat, a to mesto se nalazi, odnosno krije u samim analizama, što znači da ova zimska zona, ove gredice 1, 2, 3,
ukoliko nisu postavljene, one imaju svoju smenu kultura, odnosno one su organizovane u nekom slučaju kao kasno prolećna zona ili kao prolećna letna zona. To su neki pojmovi koji vas zbunjuju, ali ovdje je najvažnije, kao što sam rekla, da se uči fokus pre svega i da imate poverenje da će se sve informacije davati na vreme. Ja smatram da se informacije koje se na gomili daju, dakle, kad vam se baci ogromna količina informacije i znanja, one mogu isključivo vas da zbune, zato što šta ćete vi sa kompletnom količinom informacija za čitavu sezonu. Zato je ovde važno pre svega da pratite i da prihvatate taj rad u koracima, jer će sve informacije biti vama dostupne vreme. Recimo, naredno predavanje će biti rano prolećna zona, što znači da ću vas naučiti, zato su predavanja i zatvorena, kako da organizujete, koje kulture su kratke, duge vegetacije, na koji način da ih kombinujete, vi sami radite svoje projekte ako tu niste s projektima, ali jako važno da naučite o biljkama da biste mogli, jer da biste mogli uopšte da napravite svoju organizaciju. Kako ćete napraviti organizaciju ako ne znate da je mrkva recimo trajna kultura, da je spanać kultura za brzi uzgoj? Dakle, sve te informacije će biti date i one su ovde skrivene u ovom zoniranju bašte. Značenje zimske bašte je veliko. Prvo, čitava platforma se bori za oplanećivanje, odnosno za razvoj ekološke svesti. Život sam posvetila tome, verujem i svi vi, jer se mi nismo sakupili ovde bez neke zajedničke namere da promenimo svet, ili kao što je Fidančo na konsultacijama rekao, uložio se veliki napor. Znate, Fidančo je zapravo gotovo izgubio sezonu zato što je kreirao i podizao sistem i podizao udruženje i napravio je veliki CV u udruženju, jer ovo je evropski projekat na kome mi trenutno pričamo, ali pritom ono što je najlepše rekao na konsultacijama i što je mene oduševilo i želim da ostane snimljeno, rekao je sve mogu da ostavim po strani. Ono što je meni najdraže jeste što je ova misija koju vodi Trag biljke proširena na Makedoniju. I ja znam da u što sam uložio svoje vreme, uložio sam da se tvoj glas i glas o resursima čuje daleko. I to su velike reči jednog velikog čoveka, što znači da je najvažnije od svega zapravo da mi ovde kreiramo poverenje i da je čitava ova priča Trag biljke je zapravo jedini brend koji se razvija i to je ono što vama kažem na konsultacijama jeste brend poverenja. Poverenje je ono što svima nama nedostaje, pa eto, vi možete da ga gradite sada korak po korak. Evo, ja ću da vam pomognem da ga izgradite zato što ću vam zaista davati informacije. Zapravo, najveći učinak zimske bašte jeste borba protiv plastenika. Ja sam veliki protivnik plastenika zato što sam okružena istim. Kada uđem u svoju baštu, s jedne i s druge strane gledam tuđa imanja koje jesu daleko, ali ih vidim i vidim plastenike, a ti plastenici su zapravo nama najveći problem zato što ta plastika kad tad mora da završi na našem meniju. Najvažnija stvar kad je u pitanju zimska zona jeste ubrati svežu hranu. Zato je organizacija u okviru zimske zone drugačija nego ranije. Zimska bašta nije ta koja treba da raste i da bude naša rano prolećna hrana. Zimska bašta je naša zimska hrana, što znači da ja sada kada završim ovo predavanje idem u svoju baštu, uberem biljke koje mogu da me nahrane u toku tog dana i to je prednost zimske hrane. Efikasnost baštovana u samim zonskim baštama je od ključnog značaja zato što su baštovani u zoni frustracije stalno. Ta frustracija se dešava zbog različitih razloga. Prvo, nestizanja, obaveza, život. Dakle, taj život stalno nekako goni naše baštovane u nekom pravcu. Zatim, ono što je ovde bitno jesu predatori. Predatori koji su kako se kaže ovde, satrali baštovane tokom sezone, zato što su se baštovani prvo borili sa buhačima, ajde pomirili smo se s buhačima, lisna vaš, i s njom sam se pomirili. Onda dođu stenice kada su u pitanju kupusarice, puževi, dakle 4000 sati priča o puževima, to je i mene satralo, a ne samo baštovane, tako da je najvažnija stvar da mi
zoniramo bašte zbog te efikasnosti i zbog izlaska iz zone frustracije. Tako da kada imate recimo 1, 2, 3 polje zimske bašte koje treba da branite i mislim puževi su još uvijek aktivni, vama je lako da organizujete odbranu u tom području, da organizujete dohranu u tom području i da se na tom području praktično ostvarite, što je ključ uspeha baštovanstva, jer mi, kako da vam kažem, taj prazan hod ili priče da se borimo za planetu ne funkcionišu ukoliko čovek nije praktično ostvaren, jer to je onda prazan hod. Ljudi će se boriti, ali će u jednom momentu da posustanu zato što prosto nemaju to gorivo, energetsko gorivo kao što je bilans. Bilans je u prirodi i u univerzumu od velikog značaja. Tako da je i iza toga, iza zimske zone, ova smeđa zona je od ključnog značaja od 4 do 16, u ovom slučaju to je rano prolećna zona, to je strateška zona je organizovana ove godine tačno protiv puževa, ja moram da koristim reč protiv, zato što ne možemo govoriti za, jer na taj način privlačimo univerzum, za i protiv su jako bitne reči. Tako da je ona od ključnog značaja i to predavanje je lekcija 2 koju ćete dobiti, a i ovde za Makedonce će biti održano to predavanje, je od ključnog značaja kada je u pitanju borba protiv puževa, jer mi ne možemo da uništimo kompletnu količinu puževa, mi smanjujemo njihovu koncentraciju ili najezdu, ali najvažnije od svega kako ćemo sebe da smestimo u tu poziciju. U ovom slučaju u zonskim baštama mi sebe smeštamo u povoljnu poziciju, jer naša borba nije, sad zamislite da od 1 do 21 vi pratite biljke i borite se. Dakle, vi kada ste se izborili za 1, vi ste izgubili 21. Ali ako imate samo od 1 do 3 ili od 1 do 19, vi imate jednu tačnu rutu odbrane i strategije, gde jedne biljke kada izvučete ili kad izvučete berbu sa tih pozicija, vama je mnogo lakše da se borite za ostatak bašte. Idemo dalje. Kulture koje ulaze u sastav zimske zone vama su poznate, vi ste postavili već zimsku zonu za one koji su trenutno na predavanju prvi put i prate, ovo su te kulture, možda se ovde sa slabije vidi, zato što je sve moralo da stane, znači crni beli luk, blitva, salata rotkve, cvekla, kupusarice, mrkva, peršun, celer, paštrnjak, praziluk, grašak i bob kao tema. O tome ću tek da pričam i spanać kao tema. Zašto su grašak i bob tema? Zato što na svim društvenim mrežama ili u nekakvim Facebook grupama stalno pratite kako je neko posijao grašak ili bob, kako je neko posijao spanać i onda ulazite već u program sa setvom spanaća, sa setvom graške i bobe. Evo imali smo primjer da je Baštovanka rekla da je imala dobar rezultat sa setom spanaća u zimskoj zoni, ali ja moram da vam kažem da su to zapravo situacije koje možemo da nazovemo slučajevima, jer u 90% ove i prošle sezone, jer program se menja u skladu sa procentima, jer kao što sam rekla, te individualne konsultacije su uvek povratna reakcija meni, ja putem individualne konsultacije ne samo što pomažem vama, nego vi pomažete meni da ja kreiram program, da se taj program razvija u skladu sa humanim vrednostima i zaista osluškujem šta je vama bio problem. Evo konkretno, kada je u pitanju decembarska setva, naša Goranka Vrpoljec je doprinela da se uključi mrkva i salata, jer smo na konsultacijama pričali o tome kako da rešimo problem, jer ako oni imamo berbu salate, mi moramo probati nešto novo. Mi ne možemo u rano proleću da posijemo salatu u direktnoj setvi u brzom uzgoju i da je pustimo puževima. Vi nju morate u tom trenutku samo da prepustite puževima, jer ona je mlada, sočna i lepa onda kada se puževi bude. Dakle, mi moramo da nađemo rešenje kako da izvučemo plodove u odnosu na elementarnu nepogodu. Morate da znate da su konkretno puževi belosvetska nevolja,
jer do 4 milijarde dolara su gubici kada su u pitanju puževi u svetu. Tako da ne samo mi, čitav svet ima problem s puževima i mnogi instituti rade istraživanje na temu, ja ću baš danas zasnimam neku epizodu na tu temu ili sutra, rade istraživanja na pronalaženju ekoloških rešenja, jer hemijska rešenja ne pomažu kod novih generacija puževa. Zapravo, kada je u pitanju grašak, prvo ću to da vam pojasnim zašto ne idemo u zimsku setvu graška. Zato što je grašak kada poraste do nekih 10 cm i kada hibernira, dakle on dočeka rano proleće u nekim svojim adekvatnim uslovima, a to je hibernacija do nekih 10 cm visine, mi imamo zaista klimatske promene i to je nešto o čemu pričamo i u okviru ovog projekta i u okviru svih predavanja, a to je da moramo da menjamo sebe. Mi ne možemo da se držimo rigidno nekakvih programa koji su postojali i pre nas, zato što je klimatski promene nas primoravaju da analiziramo, jer to je najvažnije svega kada recimo imate nekakav program koji se uspostavio, vi u jednom momentu morate nakon 2 godine ili godinu dana da napravite analizu tog programa i da vidite gde ste pogrešili, šta se desilo, da li taj program funkcioniše. Generalno bi trebao svaki program tako da funkcioniše, ovaj program upravo tako funkcioniše. Tako da često imamo i na kanalu pitanje kako to da se stalno menja program, da naklijevamo na jedan ili na drugi način. To je zato što ja ispitujem baštovane na konsultacijama i stalno uvodim promene. Grašak smo nekada radili kao zimsku setvu i onda se dešavalo da se svi početnici zaljubi u svoj divan grašak i oni tako gledaju baš svoj divan grašak koji raste, a nakon toga kada naiđe taj zimski talas ekstremno niske temperature, onda on ima pokusi grašak i onda ja imam 40% početnika koji plaču i ja njih sada moram da smirujem, tešim, da im objašnjavam, da je, znate, ne može uvijek baštovanjima da znači moja reč nahranio si tlo. Ne, on hoće da vidi svoj grašak koji procveta, koji raste, što je legitimno. Dakle, to su legitimne potrebe. Zato je taj grašak koga pokosi ekstremno niska temperatura se obnavlja. On će se obnoviti, jer grašak se obnavlja od korena. Sve sam ja to istestirala u svojoj bašti. Ali on kasni i on stiže čak mnogo kasnije za berbu nego što nam stiže onaj koji smo direktno posejali ili koji smo radili kao presadu. Zato mi ovde u programu radimo presadu graška i ta presada imitira zimsku setvu. Jednako i sa spanaćem. Spanać će se ove godine u program ubaciti kao presada. Znači ne morate da radite zimsku setvu spanaća. Ako ste ga posejali u redu, neka on stoji. Ako niste, mi ćemo raditi zimsku setvu, dobit ćete signal tamo u februaru, tako da ćete ubaciti sadnice spanaća u svoju baštu i on će zaista prestići, to će biti taj prvi turnus spanaća. Dakle, ne možete, kao što vidite, da pripisujete program od prošle godine, jer program stalno menjam, ja sam jedna nemirna osoba, stalno menjam programe, izbunjujem ljude, ali je jako važno da rastemo. Šta bismo mi bez rasta, jel? Kada se počinje sa postavkom zimske zone? Prvo, zimska zona se planira sada. Sada, kada treba da postavite svoju baštu, vi treba da isprojektujete svoju baštu i kada sednete, dakle, da uradite projekat bašte, vi tačno morate da znate na kraju sezone gde će se biti postavljena vaša zimska bašta. Mi smo trenutno u zimskoj bašti i ja znam gde će mi u narednoj sezoni biti zimska bašta, jer vam je baš bašta. Dakle, ovaj tip bašte, ovaj tip projektovanja bašte je kao igra šaha. Svaki potez mora da vodi ka nekakvom novom potezu. Dakle, vi morate da predvidite gde će vas dovesti biljke koje ste posadili. Zato je vrlo često meni problem da vam na učionici odgovara na složena pitanja kao što je
gde da postavim baštu, kako da isplaniram, ne znam, svoju rano proći. To su ozbiljne stvari, mislim, to su ozbiljna projektovanja i zato je bitno da radimo u koracima, jer ću na tom predavanju da vam objasnim kako biljke funkcionišu da biste vi mogli da isprojektujete sve, jer je najvažnije od svega da, mislim, razumete o čemu se radi. Odnos među biljkama je složen, a samo projektovanje bašte, dakle predvidjeti šta će biti početak, šta će biti kraj i kontinuitet, mi ovdje imamo kontinuitet, je još složeniji za mene, jer ja kada projektujem bašte odozgo kao dron posmatram kako će se sve to kretati, jer evo vi ste vidjeli ovdje jedan obojen sistem. Taj obojen sistem podrazumeva kretanje tokom sezone, ali ja sam došla unutar samog sistema do kraja, odnosno do novog početka kao što je zimska zona. U tom sistemu je sakrivena jesenja i zimska zona. Zoniranjem bašte prvo se postavlja zimska bašta. Sledeće, gde sve pripremamo svoju zimsku baštu, to je majski rasadnik, jer ovaj rasadnik sada koji pravimo kao decembarski rasadnik, on u principu nema neke velike veze sa ranoprolećnom zonom, mi se spremamo za sezonu, ali kao što recimo majski rasadnik, što je većini čudno, nas priprema za zimsku zonu. Zato je bitno postaviti krajem maja rasadnik gde će te kulture da rastu, jer mi već u julu mesecu pripremamo zimsku zonu. I to je ono najveći problem kada se tretira YouTube kanal kao nekakav kanal u koji ćete ući i dobiti neke kratke informacije. Mi smo zapravo edukativni kanal i program je potrebno pratiti. Kad uđete u decembar, onda pratite sve te, pošto postoji playlista, sve te epizode koje su vezane za decembar. Program je zaista bitno pratiti. Mi ćemo imati live konsultacije jer... da ugasim svoju kameru. Jer bolje sada. Zato što je najvažnije od svega da se uhvati početak. Majski rasadnik je početak pripreme zimske zone, zatim imamo rotkvalent koji je drugi, on je uključen u program u ovoj sezoni, jer se, kao što sam rekla, program promenio i onda je uključen jesenji brzi uzgoj kao još jedna tačka pripreme zimske zone. Dakle, mi zimsku zonu pripremamo prvo zoniranjem bašte, zatim postavkom rasadnika na 3 etaže i nakon toga kada postavimo majski rotkvalent i jesenji brzi uzgoj, mi smo spremni za kompletnu setvu zimske zone. Ono što možete vidjeti na YouTube kanalu jeste školski primer gde sam otpratila program onako kako sam ga isplanirala vama. Jer, znate, vi morate znati da ja pratim u bašti kompletan program i zato vam često u učionici izbacujem rezultate, jer oni koji prate program, oni bi trebalo da imaju takve rezultate. Rezultati su ovde vrlo bitni, mislim, ne moji rezultati, podrazumeva se da ću imati rezultate, mislim, ne bi bila edukator da ih neću imati, ali je vrlo bitno da vam ja budem kao nekakav parametar da li ste negde pogrešili, kakve ste rezultate dobili ako ste postavili na vreme, ako ste dobro uhranili svoje permamodele i ako ste dobro zonirali svoju baštu. Zimska zona za kontinent, evo vidite, postavlja se 15.7. To je sadnje iz majskog rasadnika i ovo vam je upravo smena kultura iza mahunarki, jer mi postavljamo, kao što sam rekla, od početka, kada kreirate svoj projekat, vi morate tačno da isplanirate gde će vam biti zimska bašta, da bi se smena kulture odradila u skladu sa postavkom zimske bašte. Pa evo primjer, ukoliko imate mahunarke koje su vrlo često jako dobar osnov za postavku zimske bašte, vi ćete iza mahunarki postaviti svoje prve zimske kulture, kao što je praziluki, kao što su kupusarice, pa neka vam ta gredica na kojoj su postavljene prve zimske kulture, jer to je jesenja, sadnja, ali su to zimske kulture, bude dobra osnova za kreiranje zimske zone. 15.8. sadnja iz jesenjeg brzog uzgoja i rotkvalenda, tu nam se nalaze rotkove, zatim zimska salata. Ono što je bitno, kineski kupus, vi ste mogli da vidite rezultate
ove sezone. Ja sam zapravo, kada sam snimala Rotkvalend, vama rekla tačno šta je posejano u Rotkvalendu i kada se pogleda ta epizoda, iako su tada editori rekli ta epizoda se neće gledati, nikog ne zanima Rotkvalend, taj pojam ne postoji, ta epizoda će biti, kako kažem, jedan alfabet ovog programa, kao što je epizoda nadzemni i podzemni permamodeli osnova da biste uopšte znali o čemu ja pričam. Tako nam je majski rasadnik, Rotkvalend, brzi uzgoj, to su sve sistemi koje vi morate da pogledate da biste uopšte znali o čemu pričamo. 1.9. nam počinje sadnja lukova, lukove radimo i ranije, zato što su lukovi sada za mladu berbu, ali oni se u prodaji pojavljaju tek tada, tako da mi ne možemo uopšte da radimo unapred sadnju i od tog momenta počinje sve lukove koje ubacujete sada su za mladu berbu. Sada, ovo je ono što stalno objašnjam i u učionici, o čemu sam pričala, klimatske promene su nas na neki način primorale da se promeni odnos prema lukovima. Lukovi su masovno procvetali, na nekim klimatskim područjima nisu, u učionici su baštovani rekli da nije bilo do cvetanja lukova na njihovim područjima, ali ja vam kažem, to su slučajevi. Jer kada radim konsultacije, ja vodim statistiku ko je imao problem, ko je izgubio grašak, ko je izgubio spanać, šta se desilo sa tim kulturama, kako su baštovani prošli i ko je izgubio lukove. 80% baštovana ove sezone imaju problem sa cvetanjem lukova. Tako da se na osnovu velikog procenta menja program, jer mi sada imamo potpuno drugačiji program. Sav luk crni koji ste ubacili u svoje bašte, on ima isključivo ulogu mlade berbe. Dakle, njegova je uloga da vas nahrani i sve ono što se trenutno nalazi u bašti i ta pitanja koje postavite zašto mi je iskrivljen, zašto se prolomio, to vas ne zanima trenutno. Vaše je samo da sklonite sneg i da berete luk, jer kada je snimljena ova epizoda Sneg stiže, tu je bilo sigurno 30 kadrova, jer ja sam snimala u lošim uslovima i potrudila sam se da što više snimam i da posle toga ne znam da vidim kako ću da organizujem, jer kada izlazim na teren da snimam, ja uopšte nemam scenariju i nemam uopšte nikakav koncept kako će to izgledati, već snimam ono što treba da radim i posle toga uz vatru, konačno u miru, sedem i radim scenariju kako će to izgledati i ja tim editorima sve obeležim kako to treba da izgleda i onda oni to spajaju i na neki način sređuju kod editovanja, ali je najvažnije od svega da je kadar o luku nije ušao, jer ja sam snimila taj kadar i objasnila da vas ne brine što je iskrivljena salata, što je prelomljena na vrhu, jer ona sad porasla visoko. Luk je potpuno otporan na sneg, sneg će pasti preko njega, evo kao što vidite ovaj luk koji sada gledamo, mada je on sad već mnogo stariji, i vi ćete samo da sklonite sneg i da berete luk. Taj luk ima isključivo ulogu mlade berbe, dakle, vaš je cilj da ga berete i uklanjate sa gredica. Zašto vam to govorim? Jer nije isto isplanirati gde će vam biti luk koji se glaviči, stari luk i mladi luk. To nisu iste kulture, to nisu iste smene kultura, jer pozicija gde vam je beli luk kao glavna kultura ili crni luk kao glavna kultura, dakle stari luk, to su biljke koje su glavne kulture na tim gredicama. Jer to su ti pojmovi koje vama ne mogu da objašnjavam u porukama, zato ćemo, kao što sam rekla, imati puno konsultacija. Ako vi planirate stari luk na svojoj zimskoj zoni, vaša zimska zona automatski ide u jesenju zonu. Dakle, ako imamo na 1, 2 i 3 stari luk koji će se glavičiti, 1, 2 i 3 je vama jesenja zona, ona ne može ući u drugu smenu kulture osim u jesenju zonu, osim na nekim pozicijama, recimo kombinacija kao što je, evo ovde imam salatu pa luk, salata će otići i tu mogu sigurno da ubacim paradajz, papriku ili nešto od tih glavnih kultura, ali je ovde najvažnija stvar što se stari luk koji se glaviči vadi u julu. Dakle, imamo automatski ulazak u jesenju zonu. Beli luk kao glavna kultura koja nam je definitivno po programu glavna kultura,
ulazi takođe u jesenju zonu. Hoću da vam kažem da je u ovom trenutku jako bitno da se opredelite, da uopšte nije svejedno da ćete tamo u sistemu projektovanja da pročupavate svoj luk i da li... Ne može da se snima Antonela. Da li... Nemoj da mi dobacuješ na predavanju, zbunjuješ mi host. Ovde je najvažnija stvar odluka koju ćete doneti. Dakle, zato sam ja tu odluku donela u sistemu projektovanja za sve vas. Crni luk koji smo sada postavili ide kao za mladu berbu i on se, evo, primjer radi, nalazi na gredici 1. On se nalazi na gredici 1. Vama je gredica 1 slobodna. Ona je slobodna u rano proleće, ona je slobodna da bude i rano prolećna zona ili je slobodna da bude kasno prolećna. Ono što mogu da vam savjetujem je sledeće, da se na gredici gde ste isplanirali mladi luk, dakle gde je luk za mladu berbu, ne postavljate brzi uzgoj, taj prolećni, rano proleće brzi uzgoj, jer tu svakako ide mladi luk, već da uđete u kasnu prolećnu zonu i isplanirate mahunarke i krompir. To je jako dobra kombinacija u skladu sa plodoredom i dobra kombinacija u skladu sa sezonama, jer sam krompir ide tamo negde od 23. Boranijano ide od negde 20. aprila. Jako je dobro vreme da se i taj permamodel na neki način odmori od berbe, ponovo dohrani, ponovo na neki način preoblikuje, odnosno nadogradi i bude spreman za dalju sadnju. Pa čak i da to ne uradite, imamo sistem sadnje krompira, najlakši način sistem sadnje krompira koji sam pokazala u epizodi, gde samo pobacate krompir odozgo na taj permamodel gde vam je bio mladi luk, dodate malo đubriva, dohranite, nadogradite odozgo i vi ste s lakoćom prešli već u kasno prolećnu zonu. Idemo dalje da vidimo, nadam se da je ovo jasno, održavanje zimske zone. Imamo, kao što sam, evo vidite kvasac sam pokazala u ovoj danas, odnosno juče, kad je izašla, juče prekjuče epizoda, gde je jako važno hraniti svoju zimsku zonu, odnosno hraniti kulture tokom zime. Zašto? Zato što te kulture rastu. Vi morate znati da zimske biljke, zimske kulture rastu i pod snegom, rastu i tokom zime ukoliko im mi to omogućimo. Jer postoji čitav spektar biljaka koji ide u pravcu hibernacije, dakle oni spavaju tokom zimskog perioda, pa kao što je često pitanje koje mi postavljate, da li treba hraniti voćke sada, i uvek vam kažem ne, zato što će to biti ispravno jer voćke idu u hibernaciju. Iako vidim da po različitim Facebook grupama se daju savjeti, to vam je, kako da vam kažem, ljudi najteže izlaze iz klasičnog sistema na koji su navikli. Jako ih je teško nekako izmestiti iz navika gde, ako se analizira na kraju sezone, da li je to bilo dobro, da li su ti biljke dobro rasle, prosto niko ne postavlja analizu na kraju i da vidi da li je to postupanje dobro. Jer vam kažem da sistem koji sprovodim u voćnjaku i u svojoj zimskoj bašti jeste vrlo efikasan, jer ja imam ogroman letorast, to su ogromni prirasti na biljkama, a moje biljke se hrane u februaru. Dakle, ako ja u februaru hranim svoje biljke, već unazad nekoliko godina izašla sam iz tog klasičnog sistema i one daju takav prirast, takve prinose. Mislim, prinose ne zavise samo od nas, već i od padavina i mraza, ali kod voćkica je najvažnija stvar gledati letorast, dakle prirast na kraju sezone, to znači da je to dobar pravac. Najvažnije je da sada primenite što jednostavnije rešenje, jer kada je u pitanju univerzalno biljno đubrivo na bazi kalijuma, to je nešto što se uskoro neće moći primjenjivati zato što mi imamo uskoro i vrlo niske temperature. Kada su niske temperature, morate da pazite da ne zalivate svoje biljke, jer kada ih dobro zalijete i to smrzne, vi ste izazvali
smrzavanje prva modela. Znači, ovde je bitno da vi pokrećete svoj unutrašnji mehanizam koji se povezuje sa sistemom koji postavljate. Što znači da prva modeli su živi sistemi, vi ne smete šablone ovde da postavljate, vi morate zaista da aktivirate sve te logičke sisteme kad se šta postavlja. Dakle, univerzalna biljna đubriva uskoro, pa recimo kad krenu već noću, jaki minusi se ne mogu postaviti, ne smete ni folijarno prskati biljke, kurkuma takođe, kurkuma je do skoro bila vrlo efikasna, sada nam ostaje jedino kvasac. Kvasac je, u ovom slučaju, kao što se rekla u epizodi, mi nećemo aktivirati kvasac, kvasac je samo posipa kao suvi kvasac, i to možete da radite jednom u nedelju dana pred sneg, jer sneg je pao, on se topi, on se povuče, pa će on ponovo pasti i u jednom momentu će da nas zaklopi, znači njega neće, ostajaće nekih 20 dana i to je nama najvažnije da upravo između snegova posipate kvasac kako bi biljke imale dovoljno hormona rasta. Dakle, najvažnije iz kvasca što uzimamo sada jeste hormon rasta. Idemo da vidimo kraj. Ovo je kraj prvog predavanja. Drugo predavanje se odnosi na decembarsku setvu. Sada nam, inače, u Makedoniji imaju pauzu za kafu i nama će novi deo predavanja, odnosno drugi deo predavanja krenuti u 11:05. Tako da ću sada da isključim snimanje i nastavit ćemo snimanje kasnije. Eto, nadam se da ste uživali u prvom delu. Svi ste dobili u učionici, odnosno u čitaonici kalendare, šta se predviđa za kontinent i primorce. Kontinent i primorci, da, ja ne mogu nikom da pomogu da se uključi na Zoom, to će morati neko drugi preko zajednice, jer ja ne smijem ništa da pipam ovde. Uglavnom, ovako, počinjemo sada, krenulo je snimanje. Ovo je vrlo važna tema, zato što će dati osnovnu podlogu svima vama koji ste u stvari zabrinuti i prvi put ulazite u decembarsku setvu. Ponovo kažem da ne treba niko da bude zabrinut, jer moja uloga jeste da vam služim na dobro, da vas provedem kroz čitav program, da vam pomognem tamo gde zapne. Meni je samo bitno da se ta učionica ne pretvori u slike nekakvih kultura, a kao što sam pre neki dan skrenula pažnju, zato što uvek se postavljam u poziciju onog koji je posmatrač, slušalac. Naša učionica, naša platforma je pozornica na koju posmatraju ljudi. Od nas zavisi šta ćemo staviti na tu pozornicu i najvažnije je da se redukuju slike koje prosto nema nikakvog smisla. I sad zamislite kada bi svi okačili slike i rekli da im ja izaberem sorte, onda bi se samo time bavili i onda bi to za vas bilo zagušenje. Meni nije problem da odgovorim. Verujte mi da je meni najlakše da ja uđem u učionicu i odgovorim vama na pitanja. Mnogo je teže, mnogo više vremena zahteva da vas preoblikujem, odnosno edukujem u pravcu kako da koristite učionicu, jer ona treba da služi na dobro svih vas, jer meni je potpuno svejedno na koje ću pitanja da odgovaram. Dakle, najvažnije je da dobijete neke smernice sada, zašto uvodimo neke izmene, kako ćemo raditi setvu i sadnju u ovoj sezoni, jer sve vreme govorim da je najvažnija stvar analiza na kraju sezone, šta sam ja naučila od vas, jer mi međusobno učimo kako ste uticali da se kreira jedan program, jer pogledajte vi trenutno, kao što sam rekla, svi meni pomažete da budem host i da predajem. To uopšte nije jednostavno, jer ja predavanja ne pripremam napred, ja napravim prezentaciju, ja uopšte ne znam ko je meni naredni sada slajd. Dakle, ja tek otvorim slajd, vidim o čemu ja zapravo treba da pričam. To nisu spremna predavanja, ja pričam iz vlastitog iskustva i kada treba da podvojim pažnju, osjećam se kao Napoleon. Sada, jer sad moram sve da pratim. Tako da, eto, ko nije ušao, nek se snađe sam. Ovo su ti kalendari koji su uključeni, koji su vama ubačeni u čitaonicu i u učionicu, se odnose na
Primorje i na kontinent, ali ja bih volila da planine preuzmu kalendare, jer konkretno svi ovi kalendari, osim datuma, se tematski odnose na sve. Mi ćemo iz te kulture da sejemo, sadimo, samo što vremenski to se neće se dešavati u istom trenutku. Planine kreću u februaru, prošle godine su planine krenule u januaru i to je bilo prerano. Tako da, evo, i ove sezone se to uvodi kao izmena za planine. Ovde sam uzela kontinent, dakle, kao što vidite, ovde nemamo grašak, jer grašak je sastavni deo programa za Primorce, već se ovo odnosi za Makedoniju, na Makedoniju i to isključivo kontinent. Ovo su kulture koje uvodimo sada u setvu i vidite sa strane su vam ubačene preporučene sorte, Ditmar Rani, i ja sam tamo napisala još Slava, još neki kupus. Ditmar Rani se ispostavio kao jako dobra kultura zato što zaista brzo dospeva za berbu. On se pokazao kao vrlo efikasan u inkubatorima za kupusarice, jer sam s lakoćom dobila glavice kupusa, za razliku recimo od nekih drugih sorti koji imaju dužu vegetaciju, jer dužina vegetacije se broji od datuma kada ste ubacili seme pa do ploda, dakle od setve do ploda. Tako da je ovde najvažnije samo pridržavati se onoga što je napisano. Ja ću vam sad skrenuti pažnju, ne znam da li je to uopšte isplanirano u daljem toku prezentacije, pa eto, ako se budem ponavljala, preskočit ću to. Ovde imate male oznake, neki kao fusnote, kod brokule, karfiola, kod prokelja, lisnatog kelja. Morate znati da neke kulture od ovih kultura su kulture duge vegetacije, kao što je recimo kelj gvozdena glava, a to je kultura koja će gde ćete tek da dobijete ono prave primerke, školske primerke keljova u ovom periodu. Vrlo je zanimljivo da mi jednu zimsku sortu sejemo sada. Dakle, to nije jedini slučaj sa keljom gvozdena glava, jer to je kelj koji se pokazao kao najotporniji na udar stenica, jer kelj zaista spopadaju stenice tokom čitavog uzgoja i on će preživeti, za razliku od ovog vertusa koji se pokazao kao prilično osetljiv. Dakle, ja sam vertus gubila u velikom procentu, a gvozdenu glavu skoro uopšte nisam izgubila, bez obzira koliko su ga jele stenice, on je preživao. Mi ovde imamo Ditmar Rani koji će završiti svoju vegetaciju u junu, krajem juna. Mnogo je važna informacija za sve vas koji treba da isplanirate svoju baštu, projekat za ovu sezonu, jer mislim to ne mora da bude definitivan projekat, ali neki plan morate da imate, jer od tog plana zavisi šta ćete sada da sadite. Upravo od toga šta ste isplanirali u svojoj bašti zavisi koliko ćete sadnica imati. Ono što vam odmah kod kupusa dajem kao jako bitan signal, nemojte da preterujete, jer to nama nije glavna sadnja kupusa, u pitanju je rani kupus koji dospeva u junu, krajem juna za berbu, i sada da vas pitam, kad biste imali 100 glavica tog kupusa, šta biste vi radili s njim? Šta vi da radite sa kupusom koji ne podnosi visoke temperature, dakle Ditmar Rani u dobrom slučaju će propasti do zime, ne može da izdrži zimu, njega hvata trulež tamo već negde krajem jula, početkom avgusta, i ako ga ne uberete on će propasti, govorimo o procentu, ne može biti, kako kažem, jedan univerzalni odgovor ako je nekom uspeo Ditmar Rani pa ga je sačekao tamo negde preko zime, to je samo sticaj okolnosti. Generalno on ne podnosi visoke temperature i već posustaje, on već krajem juna počinje da se suši, nekako postaje suv, dakle nije sočan, gubi svoj sočan, zato rano ulazimo s njim, ali jako je bitno da dozirate ovu svoju količinu sadnica, jer najveći problem što baštovani preteruju sa setvom i sadnjom, pa onda poseju bruka tih kupusarica gde moramo da radimo 100 izmene projekata. Najvažnije od svega što morate sad da zapamtite, u ovom programu Trag biljke mi imamo mnogo popravnih. Nije meni cilj da vi
naučite samo da posadite svoj kupus, to je lako, to ništa nije teško, to možete da radite bez mene. Meni je cilj da budete opušteni, da se samo prepustite sezoni, da pustite i mene da rešavam probleme, jer ja sam žongler sa 12 loptica, ne postoji problem koji ja ne mogu da rešim, i da prosto samo pratite, ako sada nešto ne uradite, imamo popravni majski rasadnik, ako ne uradite u majskom rasadniku, mi usput možemo da radimo setvu i sadnju. Dakle, najvažnija stvar je samo ne preterivati sa sadnicama. Kada je u pitanju korijander ovdje nisam navela kao sortu, koji god korijander nađete, to uopšte nije kuriozitet da biste išli u prodavnicu zdrave hrane, korijandera ima u svakoj poljoprivrednoj apoteci, njega možete čitavu jednu žardinjeru, jer korijander nema svoje mesto u projektima, jer prvo neki ljudi ne žele da jedu korijander. Korijander ovde ima isključivo ulogu u sistemu zaštite, tako da koliko god sadnica vi proizveli, mi ćemo korijander ubacivati između biljaka. Postoji ta priča o povezanosti korijandera i stenica, korijandera i puževa, tako da je najvažnija stvar da neke biljke koje su sa spiska, one učestvuju u sistemu zaštite, volili vi njih da jedete ili ne. Dakle, najvažnija je stvar čitava jedna žardinjera korijandera ili čitava jedna posuda korijandera i njega ćemo ubacivati svuda. Što se celera tiče, puno sam pričala o njemu, i listaš i korenaš, i ja sad moram napraviti jednu digresiju, ima kratki video koji je izbačen o celeru, i uopšte nisam primetila, tu kesicu ima godinu dana, da su u fabrici, dakle fabričko pakovanje ima grešku na kesici, slika je praški orijaš i celer korenaš, a piše celer listaš, dok nije izašao na Instagramu i ljudi su počeli komentarišu neverovatno kako im je to pravi, kako je promaklo svima nama, ali nema veze, mnogo je smešno ispalo. Uglavnom, listaš i korenaš su kulture duge vegetacije. Sada ih sejete da biste ih sada brali. Počnete da ih berete tamo negde sredinom avgusta, što znači da je izuzetno veliki trud treba uložiti da biste imali listaš i korenaš, i ono što je najvažnije možete da radite u turnusima, o turnusima ćemo tek pričati. Sada je najvažnije da i listaš i korenaš posejete, pa recimo da imate po nekih 30 primeraka, nemojte više, zato što je to kultura koja se, prvo listaš se može kasnije posejati, drugo, to je kultura koja zaista zauzima mesto i mislim, to je sasvim dovoljno. Izračunajte koliko vama treba na godišnjem nivou i listaš i korenaš. Ako pijete puno tih sokova zelenih, onda je nešto što vam treba, onda ćete ga uvesti mnogo više u svoj projekat. A ukoliko vam ne treba, treba vam samo kao začinska biljka, onda ide po integralnim sistemima zaštite. Mrkva se sada uvodi, Goranka Vrpoljić je uvela ovaj program, jer je ona htela da probamo sada nešto novo, izgubila je mrkvu zbog puževa. Mrkvu ćemo posejati kao prvi turnus, i ja zaista, s obzirom da nemam to iskustvo presadnje mrkve u rano proleće i malo je se pribojavam, zato što je mrkva jedna čudna biljka koja vrlo često može da odleti u pravcu cvetanja, dakle u pravcu koji nismo hteli, jer najvažnija stvar šta je to seme, šta je ta biljka zapamtila iz prethodne sezone. Ako je ona zapamtila da je ona već u prvoj sezoni, ona će u drugoj procvetati. Dakle, njoj je druga sezona već rano proleće. Ako ona nema to pamćenje, onda ćemo imati dobro iskustvo s mrkvom. Tako da ni ovde nemojte da preterujete, zato što je najvažnija stvar postaviti rano prolećnu zonu, o tome ćemo pričati, i raditi ranu setvu mrkve, jer već u februaru, svako ko je u Nordic sistemu u februaru, čak može da uđe u setvu i sadnju, jer mislim to se ispostavilo kao dobro rešenje. Tako da, kao što sam rekla, sa mrkvom nećemo preterati, neka bude samo jedna posuda, ni pošto setva mrkve za čitavu sezonu, jer kao što sam rekla, mrkva je jedna čudovita biljka koja može da se probudi kao dvogodišnja, to su vam dvogodišnja biljke koje odlaze u cvet. I vi ste mogli da primetite da vam je celer ove sezone prosto cvetao, to je zato što se on probudio u drugoj sezoni. Mislim, mi ne možemo da predvidimo kako će biljka da se probudi. Ona se probudila kao dvogodišnja i odradila je sezonski svoj generativni ciklus.
Salate, to je pitanje koje je često u učionici, pa evo ja sam videla fotografiju koju je Danijela Škunc izbacila. Na toj fotografiji su endivije, ja nigde nisam napisala da se endivije mogu sejati. Endivije, radič, gorke salate generalno idu sada kao zimske salate, jer endivija vam odmah i prva procveta u rano proleće, vi možete da ne znam kako da se trudite oko nje, to je kultura, to je zimska kultura i ne treba uopšte ići u tom pravcu, radiči su zimska kultura, ne treba ići u tom pravcu, oni će procvetati, dakle vi nećete imati nekakvu veliku korist od toga. Što se tiče salata, nemojte da mešate nansen salatu i ove proleće salate. Ove salate je uvela takođe Goranka Vrpoljec u program i mi sada ulazimo sa svim rano prolećnim salatama. Cilj je sada da te salate budu upikirane, ne moraju da budu pojedinačno, nego kolektivno upikirane, ali upikirane i sad ću vam reći zašto. Znate, postoji veliki problem kod negovanja presade, a to je njihov prerast. Ta presada raste u visinu kada je u nepovoljnim uslovima, konkretno salata. Kod salate imamo jednu novinu koju sam pratila unazad godinu dana, a to je da nju možemo da ukrotimo tako što će kada nikne i kada se izbaci van, kada se upikira, može u kolektiv da se upikira, znači ni ovde nemojte da preterujete, ovde vam treba možda 50 sadnica, jer vi ne možete proizvesti sada salatu za čitavu sezonu, cilj je samo da preverimo pužive, dakle nama su mrkva i salata strateška zona. Tada kada se upikira i kada pusti treći list, ona više ne ide u visinu. Mnogo je zanimljivo. Zašto je to zanimljivo? Zato što salata u toplim uslovima dobro raste. Vi kada, i to vam je ključna informacija ovde, jer kada budete upikirali svoju sadnicu salate, to ćemo sve da pratimo, ovo nije konačna informacija na tu temu, ali kada budete upikirali, ona će, kada pusti treći list, neće više rasti u visinu, možete da je držite u toplim prostorijama, na prozorima, gde će ona mnogo brže da raste nego što će rasti na balkonu. Zašto nam je to ključ uspeha u odnosno, kako kažem, džoker u ovoj sezoni? Zato što nam trebaju krupne sadnice salate koje ćete vi ubaciti u rano prolećnu zonu. Kada ubacite sadnice dok puževi spavaju, oni njima njih sporadično, oni se bude krajem aprila, početkom maja invazivno, tada možemo da očekujemo da će oni koji imaju problem s puževima da na neki način i beru te salate. Jer je mnogo važno tu zonu posle toga braniti, lako ćete odbraniti krupnije salate. Znate zašto? Zato što sve ono što je starije, ono što je krupnije, sve te kulture je lakše odbraniti, odnosno puževi idu ka mladim biljkama. Oni starim biljkama ne mogu puno, ne mogu ih prvo uništiti za jednu noć, jer ja imam puževe, svaka moja salata ima puževe na sebi, pa mislim ne mogu ništa da im posebno naprave. Ovde isto tako ću, pleonazam isto tako, dobro je, pričati o kada je praziluk, jer peršon idete obe, i listaš i korenaš. Kada je u pitanju korenaš, isto kao kod paštrnjaka, svi su imali problem ove sezone zato što nisu ispravili koren. Postoji jedna epizoda u kojoj pričam o mrkvi, o sadnji mrkve i onda vam pokazujem zašto je bitno ispraviti koren mrkve kod presadnje, zato što je to zapravo plod. Dakle, taj koren, paštrnjak prvo pušta korenčić, tanak, i on se posle toga deblja. Na vama je da ga ispravite tokom presadnje ili da radite pikiranje u kolektivu koji se pokazao kao jako dobro u ovoj sezoni, jer pojedinačno pikiranje paštrnjaka je često savijalo njegov koren, a kolektiv u dublju posudu nije. I onda samo uzmite dublju posudu za pikiranje koja će imati nekih možda 10 cm minimalno i tada u tu dublju posudu paštrnjačite kako moći da se razvija. Znači, svi se sistemi menjaju u skladu sa vašim iskustvom, ne mojim, nego vašim. Praziluk, problem dugi beli ili kamoš. Ovde moram da napravim jednu digresiju, zato što baštovani traže kamoš i mene je iznerviralo, jer ne mogu da ga nađem, jer meni je zbog snimanja bitno da vidite kesice, zato će evo isključit ću video, zato što mi blokira
internet, zato što mi je mnogo važno na toj lekciji 1 vi vidite ta semena, zato je lekcija 1 zatvorena, dakle ona ne ide javno, nego će biti samo za članove zajednice, sve vas, dakle učionice i članovi zajednice, zato što hoću da vam pokažem slike, hoću da pokazujem vama semena, da vi tačno vidite šta sam ja kupila, a ne da pričamo na pamet, idi u apoteku pa to kup, tačno ćete videti, jer taj dugi beli ili kamoš su zapravo one sorte prazluka koje vi kupujete u poljoprivrednim apotekama i, ja se izvinjam, u marketima, dakle to je onaj dugi beli prazluk koji se nalazi u marketu i njega možete uzgojiti samo sada. On nije otporan kultura za zimu, jer slabije podnosi ekstremno niske temperature. Morate znati da se zimski program sprema za ekstremno niske do -20. Dakle, ove kulture koje bacimo, one podnose -20. Mi se za to spremamo. Ako nema -20, još bolje, ali ako ima -20, hrana mora da bude servirana u našem marketu, a to je naša bašta. Sada, ako ne nađete taj dugi beli ili kamoš, uzmite karentan, njega imate na svakom ćošku, samo što eto, onda nećete imati priliku da uzgojite dugi beli, ali praziluk je praziluk, ne treba se time mnogo zamarati. Kelerabe sve mogu u kontinuitetu, o kelju sam pričala, što se brokole karfiola, prokelja tiče, i lisnato kelja, skrenut ću pažnju da ne preterujete sa tim sadnicama. Najveći problem što se preteruje sa brokolom, jer ljudi vole da jedu brokolu, ne shvatajući da je to zimska kultura i da je to kultura koja kreće da raste tek u jesen, jer masovno imate brokolu u marketima u jesen, možete odmah da povezujete, mada naši su marketi, nas su marketi razmazile, brokolu možete kupite uvek, ali generalno to je od jeseni kreće da se sadi i kreće da raste, pa eto zimska kultura. Tako da savjetujem da ovde ubacite nekih 10 sadnica, da prosto učite, probate, jer se može desiti da vam uspe brokula ukoliko su njoj adekvatni uslovi, kao što je recimo ove sezone mnogim baštovanjima uspela brokula jer je bila kišna sezona, da je bila sušna sezona, brokula bi procvetala. Jednak slučaj sa karfiolom, karfiol masovno sadimo u majskom rasadniku, nemojte da sedite više od 10 sadnica, da imate ukupno, zato što je najvažnije od svega da ne pretrpate svoju baštu onim što tu neće uspeti. Lisnati kelj je kultura koja vas hrani od početka do kraja. Uvek savjetujem da imate puno lisnatih keljeva, ali generalno za jednu baštu od 100 kvadrata ne treba više od 15 biljaka, dala sam odgovor na tu temu. U učionici, zato što je to biljka koju počnete da skidate listove i berete je do kraja. Dakle, ona kada se ubaci u aprilu sadimo kupusarice, ona vas hrani do narednog aprila kada daje seme. To su biljke koje najviše savjetujem i lepo bi bilo da iskoristite ovaj period do početka setve, početak setve je 10 i 12 i da nađete puno lisnatih keljeva. Ako ne nađete sada, naći ćete tamo u maju. Raštika, količina za celu sezonu, razdvajam raštiku i lisnati kelj. Pod lisnatih keljevima mislim sibirski kelj, različite ruske keljeve, ne znam, to su vam keljevi toskanski kelj, raštika je opet nešto drugo, jer kako se ono kaže, sve može da bude sa jedne strane sve vrste lisnatih keljeva, ali raštika je broj 1. U pitanju je kultura koja je proglašena za najzdraviju kulturu na svetu. I zaista kad spominjete raštiku, vi morate da znate, to je ta hercegovačka raštika, mislim, ne mogu sad kažem čije poreklo, ali ja znam kao hercegovačku, to je biljka koja je čisto zdravlje. I ja savjetujem svima vama da ubacite do 15 komada raštike, da pronađete seme i da to bude osnovni izvor hrane vama preko zime. Evo ja je imam sada i upravo idem posle ovog u berbu. Prokelj 10 biljaka, isti princip kao što sam pojasnila malo pre. Ono što je takođe bilo pitanje u samoj učionici jeste zašto mi spremamo naše sadnice kao decembarske sadnice, i moja uloga je da vam objasnim kako ćete isplanirati svoju baštu, jer sada kada vidite spisak ovih biljaka, vi ste, ono što sam primetila u učionici, permutovali, jer zaista mislim da, kako vam kažem,
ljudi su na neki način i slepi za sezonu ako nemaju plan svoje bašte. I zaista želim da vam pomognem da svi koji ste tu bez projekata, i moram da kažem, ja sam jedna, znači ja ne mogu da radim na stotine projekata, tako da je meni cilj da vas naučim, da sami to postavite do određene mere koliko ja to mogu da uradim, jeste da znate zašto mi radimo ove sadnice. Zapravo mi minimum sadnica koje se nalaze na ovom spisku radimo, evo, sad ću se vratiti, radimo za rano prolećnu zonu. Rano prolećna zona ima uglavnom drugačije kulture. U rano prolećnoj zoni su nam mrkva i salata. Evo sad ću vidjeti da li sam pripremila naredni kadar, naredni slajd. Da, evo ga, jesam. Decembarske sadnice za rano prolećnu zonu su vam ovo. Tako da morate da znate kada planirate sada svoju rano prolećnu zonu da isplanirate ove kulture, jer ove kulture moraju biti posejane u određenoj količini za rano prolećnu zonu. Opet skrećem pažnju za mrkvu, ne može vam to biti celokupna setva mrkve, jer je to veliki rizik. Zato je potrebno da bude jedan turnus mrkve koji ćemo ubaciti u neki tunel s mrkvom i onda morate da ispitujete u ovoj sezoni kako je to, kako je vaše iskustvo, da li je pozitivno iskustvo, jer da nema baštovana eksperimentatora ne bi bilo ni napretka. Što se salate tiče, svu salatu koju sada sejemo je za rano prolećnu zonu. Mi imamo ponovo setvu salate koja će biti u januaru, u ovom slučaju u februaru, i ona će nas spremati za kasnu prolećnu sezonu, za gasnu prolećnu zonu, ali je ovde najvažnije da oni koji imaju problem s puževima zaista akcentuju sada. Dakle, vama koji imate problem s puževima, sada je akcenat na salate ako želite da ih jedete, jer kao što sam rekla, mi ćemo njih na poseban način da odnegujemo. Svake sezone u rano proleće ubacujem 500 sadnica salatu u svoju baštu. Dakle, to je 500 sadnica koje ja moram da odnegujem da bih imala u ranoj prolećnoj zoni. Kao što ste vidjeli prošle godine, odnosno ove godine, još uvijek godina nije završena, na YouTube kanalu kada sam snimala, ja sam imala krupne, velike sadnice i svi su se pitali kad je to odnegovano. Ovo je to taj princip koji sam primenila, jer sam vježbala da li salate mogu kada se upikiraju da se unesu unutra, jer ne mogu one da rastu vani. Na niskim temperaturama biljke slabo rastu, jer mislim, ne možete očekujete da vam bilo šta raste kada je vani -7, -8, a na -10 već moramo da unesemo salate. Korijander kao sistem zaštite, peršun, paštrnjak, celer, selen. Selen je po izboru, selen nema ovdje nikakvu funkciju drugu osim da bude hrana vama, zamena za onu poznatu vegetu. I zašto nam kupusarice ne idu u rano prolećnu zonu? Zato što kada ubacimo kupusarice u rano prolećnu zonu u kojoj nisu postavljeni sistemi, dakle one ne idu, šta znači rano prolećna zona? Oficijalni datum za postavku je 1. mart, nekada možda bude 15. februar, a nekada je 15. mart, zavisi od toga da li je pao sneg ili nije. Ali ako ste u no-dig sistemu, vi jeste u mogućnosti da odmah posadite kulture. Primjera radi, grašak koji trenutno nije tema, može se i pod snegom saditi, jer to je seme koje je potpuno otporno na minuse. Dakle, najvažnije od svega jeste da kada ste pripremili svoju zonu, vi ste spremni. Ali zašto nećemo naše, možda čak i potpuno zrele kupusarice ubaciti u rano prolećnu zonu kao prve u oficijalnom datumu koji je 1. mart? Zato što je to prva hrana predatorima. Nama je jako bitno da tu ubacimo kulture koje predatori ne vole toliko kao što vole kupusarice. Kada vi 1. marta ubacite svoje kupusarice, možete da se pomirite s tim, prvi buhači će ih pojesti. Jer ne samo buhači, dakle, svi zalutali insekti koji su se tek probudili će pojesti vaše kupusarice. Zato je nama bitno da od 1. aprila ide presadnja kupusarica koje moraju biti čvrste, tada stabilne. Čak smišljam nekakve sisteme kako ih zaštititi od puževa putem mreža koji će se kao okovratnici vezati ispod, da puževi ne mogu uopšte da uđu
Znači, ni od ozdo, ni od ozgo, da ne mogu nikako da uđu, da možete da u ranoprolećnoj zoni spasite, recimo, 50 sadnica, kupusarica i da se njima posvetite. Dakle, jer najvažnija je stvar sada ne ostavljati zaista sve predatorima, mislim, nešto mora da ostane i nama. Zato kupusarice idu u kasnu prolećnu zonu, to je kasna prolećna zona podrazumeva jedan čitav spektar kultura, jer ta zona u ovom slučaju je vegetaciono odvojena. U ranoprolećnoj zoni će se svakako u jednom momentu ubacivati kupusarice, ali taj moment neće biti 1. mart, nego 1. april. Evo, kao što vidite, ovdje imamo i kulture koje pripadaju svim zonama. Strateška zona su na mrkva i salata, o tome sam pričala. Idemo na naredni da vidimo šta je spremno. Kako su lepe moje kelerabe. Ali zimska bašta je prelepa. Ja mogu samo da je gledam. Mislim, ne treba meni ovolika količina hrane. Mislim, to je zaista izobilje u bašti trenutno, ali je mnogo lepo. Sad pravim digresiju zbog ove slike koju gledate. Mnogo je lepo pokazati plasteničarima u okruženju da je moguće drugačije i da trenutno u mojoj bašti ima više hrane nego u njihovim plastenicima. Dakle, to je mnogo lepa činjenica, jer kada to vidim, kada uđem u baštu i kada vidim ono izobilje hrane, razmišljam o tome kako je to divna poruka svetu, kako je to divna poruka oslobođenja. Ja duboko verujem da ni jedna osoba ne želi plastiku na svom tanjiru, jer da li vi znate šta se dešava sa plastikom na 40-50 stepeni? Ta plastika emituje štetne supstance koje upijaju naše biljke, to se sve sliva u tu zemlju i mi iz naših plastenika jedemo vrlo toksičnu hranu. I onda se tu postavlja pitanje zašto je sve više onkoloških pacijenata? Pa zato što uopšte ne vodimo računa o tome šta radimo našem organizmu, koliko mi takvih stvari unesemo, koliko nam, mislim, znate ono kad neko kaže, pa šta, kakve veze ima, jedan plastenik, manje više. To završava na našem tanjiru, nas koji smo protiv plastenika, ali ono što je najgore, ta hrana iz plastenika je toksična, jer ta plastika, to nije plastika koja je prehrambena, postoje tačno oznaka plastike koja je prehrambena 2 i 5 koju možete da koristite, sva ostala plastika je vama velika opasnost za zdravlje. I ovo što vidite je meni primer gde kada ljudi koji su, nemaju oni ogromne plastenike, imaju male, ali to je sve, kao što sam rekla, nepotrebno, oni sada imaju priliku da uče šta je zimska bašta, jer posebno na selima je jako teško da ljudi izađu iz nekakvog tradicionalnog načina, jer, kako da vam kažem, čak ljudi, mislim, i u svojim domaćinstvima ne žele da budu prvi revolucionari, koji pokreću nekakve izmene. Decembarske sadnice za kasno proleće u letnju zonu su vam, evo, kao što vidite, kupusarice, praziluk, cele prštenjak, peršun, selen, korijander, stalno spominjem, zato što oni vama ulaze bukvalno u sve zone. Što znači da sada, kad imate rano prolećnu zonu, vi nećete potrošiti ili udomiti sve sadnice, celera, paštrnjaka, peršuna, nego ćete to nužno ostaviti za ostatak bašte, jer one učestvuju u integralnim sistemima zaštite. Dakle, nama je najvažnija stvar da ovde imamo sistem zaštite koji se uspostavlja pomoću ovih začinskih biljaka koje su ključne u regulisanju nivoa moljaca i muha. Evo, ja sam pričala o kombinaciji u epizodi Paradajz koji se kombinuje s biljkama i zašto se kombinuje s njima, pa eto, tu vam je priča o celeru i pršunu koji su zaista vrlo važni u regulaciji paradajzovog moljca. Jer postoje moljac koji napada onu petu, dakle korensku petu paradajza i ako vi radite kombinacije, taj celer i peršun su, osim što će privući korisne predatore, neki od njih na sebe privuku same moljce i moljac se zadrži tu i ne napada naš paradajz. Dakle, najvažnija stvar je kupusarice rasporediti u kasno prolećnoj i letnjoj zoni, jer tada već, naročito kad je u pitanju letnja zona, mi imamo tu, letnja zona je po sistemu projektovanja urađena, to su one crvene kvačice koje imate na projektu, pa onda se te crvene kvačice samo povezuju od ozgo prema dole, to je taj novi sistem projektovanja
jer kao što sam rekla, centar ovog sistema u ovoj sezoni jeste čovek. Uvek su mi u centru biljke, emotivnom centru, jer sve posmatram iz perspektive jedne biljke, ali najvažnija stvar je grliti, voleti ljude i pomoći im da se snađu, jer znate koliko ljubav osjećam prema svim članovima zajednice koji se izuzetno bore da budu istrajni, da ne izgube svoje biljke. Gube, mislim, vi ne možete da verujete šta ja prolazim na tim konsultacijama. Prolazim razgovore s ljudima koji gube i po 4-5 puta rade presadnju istih kultura, ali su istrajni, ne koriste hemiju, baš zbog njih, zbog takvih heroja sezone, a svi ste za mene heroji zaista, jer se trudite po biološkim metodama da uzgajate u ovom ludilu industrija koja nas okružuje. Zato je čovek stavljen u centar ove sezone i zato je najvažnija stvar njemu olakšati. Zato su gredice isplanirane tako da kada uđete u nju, obavite odmah tog dana setvu i sadnju. A ne, sada ću malo da ubacim mrkvu, ona je 1. marta, pa ću onda da ubacim tu sam kupus, on je 1. aprila, a onda ću doći da ubacim paradajz 1. maja. Pa vi morate 3 puta da se vratite na jednu istu gredicu. Sve je to uklonjeno i napravljen program koji će da miluje ljude. Ja se iskreno nadam da ćete tu ljubav da osetite u ovoj sezoni, jer sam se zaista potrudila da sve vaše suze i sve vaše brige i gubitke, nije lako gubiti. Ja sam rekla, umetnost gubljenja, to je jedna ozbiljna veština u životu, jer ja sam je naučila i pomaže mi da dobijam, na kraju uvek puno dobijam, ali je jako bitno da tu kod tih silnih gubitaka na kraju dobijete jedan zagrljaj, kao što je program koji će verovatno da vam pomogne. Decembarske sadnice za sve sezone su začinske biljke. Evo vidite kako mi je lep celer, tu sam kao strelicu stavila da se vidi da je celer. Dobro, idemo dalje, imamo još 4. Ok, bar vidim da je 4. Šta je vam, sada smo došli do onog ključnog trenutka kako se radi setva za ovu sezonu i moram da vam kažem da je opet analiza ove godine, analiza rada sa početnicima mi je ukazala da moram opet da nađem neko drugo rešenje za setvu i sadnju, jer znate, sistemi setve i sadnje se menjaju pre svega zbog početnika. Imamo 40% početnika na platformi i njih moramo da pazimo i da negujemo, jer početnici se prvo plaše. Drugo, 40% ljudi prvi put sam nam uzima seme u ruke. Znate koliko je to prvo divan čin, velika odgovornost i potreba da ih sve zagrlim, da kažem nemoj da se brinete, da se plašite. Svi smo mi jednom morali da krenemo, svi smo i počeli jednom, to je tako. I ovde je najvažnije pronaći način setve i sadnje koji će imati što manje gubitaka. Pa eto, mi smo imali direktnu setvu u prethodnim sezonama. Prošle sezone smo uveli sistem naklijavanja, onda se tu baštovani nisu dobro snašli, iako sam ja menjala te sisteme na YouTube kanalu, zato što kada su stavljali debeli sloj vate, onda su kod tog pikiranja puno satnica gubili i to je opet izazvalo neku vrstu očajanja kod baštovana, jer je najvažnija stvar zapravo da se smanji procenat gubitaka. Onda s druge strane nećete verovati, kada se radi direktna setva semena, tu postoji princip da se rano proleće kulture, odnosno ta decembarska setva, kada se poseje, čim niknu biljke moraju da izađu van. To su vrlo osetljivi momenti, jer kada vam pobegnu biljke, vi ste izgubili, mislim, vi morate onda da spašavate, onda smo u ozbiljnom problemu. Opet su baštovani i kod klica gubili klice. Znači, onda sam se ja hvatala za glavu, mislim, nađe se neki način koji je lakši, gde ti možeš da vidiš da ti je nešto proklijalo, ali opet to pobegne, promakne i onda baštovani moraju da spašavaju te klice i onda se to ispostavio kao mnogo veći napor. Tako da je ove sezone vam je potrebno seme, posude, obavezne, do 5 cm dubine, kao što se reka paštrnjak mrkva do 10,
ne možete manje, jer im se ne smije iskriviti koren. Moramo da anuliramo grešku od ove godine, jer se koren iskrivio mnogim baštovanjama, mada paštrnjak je paštrnjak, on se koristi i kriv i prav. Ubrusi, ne vata, treba vam zemlja i folija kojom ćete pokriti, to isto ta folija koju smo koristili prošle godine. Što se zemlje tiče, ovde zbog početnika moram da skrenem pažnju da se koristi zemlja koju ćete kupiti iz presada, je vrlo osetljiva stvar. To je nešto, naročito kada su pitanje početnici koji ne prepoznaju kako izgledaju te prve kulture, dakle oni ne znaju kako izgleda biljka koja niče. Vama je potrebna čista zemlja koju ćete kupiti, jel, kao tu sam ja navela neku preporuku, ali uopšte nemojte da se držite toga, jer kako sam navela tu preporuku, to je buknulo i to više ne možete nađete tu zemlju i zaista mislim da sam direktno odgovorna što je promenjen kvalitet te zemlje koje vam je preporučeno u učionici, zato što se masovno baštovani kupili, oni sad imaju hiperprodukciju i to više nije to kao ranije. Tako da možete bilo šta, bilo koju zemlju da kupite, samo da je zemlja za povrće, ne za cveće, jer kada je u pitanju zemlja za cveće, da je tu, oni nisu u obavezi da paze čistoću te zemlje, jer kada je u pitanju cveće, cveće nije jestivo i vrlo često ta zemlja ima malo veći procenat teških metala, prema tome samo vodite računa da je zemlja za povrće. Zašto je to bitno? Zato što kada vam niknu biljke, to mora da bude biljka koja je posejana. Sada ako biste uzeli krtičnjake, pomiješali sa zemljom, to je epizoda u kojoj vam ja dajem savjet kako napravite svoju zemlju za presadu, to mogu da radim ja, to mogu da radi iskusni baštovani, ali vi morate prvo kao početnici da naučite kako izgleda biljka koja niče, kako izgleda salata kad nikne, jer kad imate mešavinu te zemlje od krtičnjaka do šumske zemlje, vi na tim pozicijama imate jako mnogo semena koje će se probuditi. Tu će se probuditi mnogo divljih biljaka i onda mi imamo opet problem. Šta je ovo što je niklo, a da nije salata? Dakle, najvažnija stvar je belo platno, ravna ploča, a to je vama čist kompost koji ćete kupiti u vrtnim centrima i poljoprivrednim apotekama i njega ćete sada iskoristiti da biste mogli tačno da pratite kako izgleda salata koja niče, jer to nećete moći da učite u bašti. U bašti, kada posejete kulture, pored salate, vama niknu i divlje biljke. Proleće je jak impuls za sve. Ne samo za naše uzgojene biljke, to je tako jak impuls, to je tako mnogo sokova i pokretačke energije da onda bukne sve, buknu permamodeli, buknu uzgojene biljke, divlje biljke, sve odjednom raste i treba da raste, ali je na nama da učimo kako izgleda ono što smo mi posijali. I sada imate priliku da učite o tome, sad ću vidjeti šta sam dalje pripremila, način setve i održavanja. To je ono što sam rekla, direktna setva, sledeći nedostaci. Kada sad posejete ove semena, navešću primer kupusarica. Evo da bih vam slikovito pokazala, pričat ću o kupusaricama. Kupusarice klijaju za 3 do 4 dana, one niču za 5 dana i u onom momentu kada niknu, vi morate njih da izbacite odmah napolje, dakle na hladno, da biste usporili njihov ubrzani rast. Ove sve decembarske sadnice su kulture koje ne podnose visoke temperature, dakle ne podnose sobne temperature. Mi sobnu temperaturu koristimo samo da bi one klijale. Dakle, to je taj, kako kažem, osnov za klijanje semena i sve ostalo se dešava napolju. Ukoliko vi ostavite te svoje biljke unutra, one će izrasti u visinu i vi ćete imati ne salatu koja raste iznad nivoa te vaše zemlje, već salatu koja je visoka 10 cm i ona će samo pasti, prelomit će se i vi ćete uglavnom da izgubite sadnice ili ćete morati jako mnogo da se potrudite da ih spašavate. Ako početnik sam po sebi mora odmah da spašava svoje biljke, ulazi u fazu stresa i tu fazu stresa želim da izbegnem. Znači, kad se obavi setva, to će vam biti objašnjeno u lekciji,
tada se pokrivaju folijom, to ću vam verovatno sad objasniti, možda na nekom narednom kadru, i to ide na neke police ili ormare na klijanje. Vi ste u obavezi da proveravate vaše semena, vratit ću se na prvi kadar, u kojoj fazi, za koliko dana, a uglavnom za 3 dana već može se očekivati da će biljke niknuti. Što se naklijavanja tiče, na vati nedostaci su bili upravo to što je debela vata i nakon toga kad radimo pikiranje, kod kolektivne sadnje to nije bio problem. Recimo kad je prazaluk u pitanju, to vam zaista nije problem. A kada je u pitanju pikiranje sadnica, mnogo vas je izgubilo, nije da znalo dovoljno da nakvasi vatu, niste znali da izvučete. Pazite, meni nijedna klica nije pukla, niti jedna biljka, ali ja nisam merilo. Meni je najvažnija stvar da je 30% baštovana imalo problem. To je zaista veliki procenat da bismo razmislili o tome da postoji lakše rješenje. Kombinacija je upravo to rješenje, ja sam razmišljala nekih 15 dana kako da ove sezone radimo, a da eventualno to bude naš novi pokušaj, da olakšamo početnicima. Svi vi koji imate iskustvo možete da sedete i sadite kako hoćete, vi ne morate da pratite signale kako ćete to naklijati. Onaj koji ima iskustvo od više od 3 godine, on, mislim, prosto zna kako se seju presade, ali ja se ovde obraćam isključivo početnicima, jer početnici moraju da dobiju nekako način koji će da smanji probleme. Tako da sam došla do kombinacije, jer u učionici čitave prošle godine se pisalo o tom naklijavanju na vati, o problemima i 28% učesnika je iznelo svoje pozitivne stavove o ubrusima. Ali koja je negativna stvar kod ubrusa? Znači, mi definitivno moramo da naklijavamo, zato što početnici moraju da vide da je nešto klijalo, jer, mislim, u suprotnom, kod direktne setve su gubici ogromni, jer početnicima zaista pobegne, preko noći im pobegne kupusarica i tu su gubici ogromni. Zato je bitno da semena koje klijaju početnik vidi, da on vidi da se to seme probudilo, da je krenula klica, a ne da ono nekako nagađa kad će se to desiti. Ovde sam donala odluku da se radi kombinacija, nedostatak ubrusa je u tome što ubrusi pucaju, znači vi ne možete na tacni da naklijavate jer mnogo je jednostavno meni, ja ne moram da imam zemlju, ja naklijavam sve i onda samo prebacim u zemlju, znači sad mi padne na pamet da hoću da sejem, nemam zemlju oko sebe, uzmem nekakvu tacnu, male salvete, bacim seme, prekrijem folijom, to seme mogu da ponesem, da transportujem bilo kako i na taj način sam unapred sa setvom. Ali to je moje iskustvo. Vaše iskustvo ili vi koji nemate iskustvo morate tek da ga steknete i ja sam jednom počela od nule, nisam znala kako izgleda cvekla koja niče. Ova kombinacija do koje sam došla bi trebala da bude bolje rešenje. Dakle, bit će vam potrebne posude koje ćete da napunite zemljom. To ću vam pokazati u lekciji 1. Na te posude će se, ta zemlja, dakle, će već biti u posudama, na posude će se staviti ubrusi. Ubrusi se kvase, preko njih se stavlja seme i preko toga folija. U onom momentu kada seme klija, seme će, čim klija seme, preko tog semena se stavlja zemlja. Semena ćemo na ubrusima raspoređivati na tačno određen razmak, jer se ne moraju sve kupusarice pikirati, a mi ćemo pikirati onaj deo, mada, kao što sam rekla, pikirane kupusarice mnogo brže rastu i napreduju, tako da nam kod strateške zone trebaju krupne sadnice. Ali je ovde ključno da će početnici moći da ih vide, da klice neće morati da prebacuju, jer će one ostati tu i da u momentu kada klijaju semena, samo se preko toga stavlja 1 cm zemlje i to se onda izbacuje van na nicanje. Ključan moment je videti klice, staviti zemlju, izbaciti van. Seme ako je klijalo u zatvorenom prostoru, on završio je svoju obavezu,
i odmah se mora izbaciti van seme, biljke moraju da niknu van na balkonu negde, dakle ne na direktnom snegu, nego prosto u nekakvom zatvorenom prostoru, ali da su direktno izložene sunčevim zracima, odnosno svetlosti, jer u suprotnom će izrasti u visinu. Ako biste slučajno tako sve odradili i vidjeli svoje klice, promašili termin da ih izbacite van, već sutradan, dakle sutradan biste imali pobegle kupusarice koje su se kao mreža rasule po tim ubrusima i to samo možemo da bacimo. A i ako se to desi, nije ništa strašno, možemo da ponovimo, jer čovjek se uči na greškama. Sve ovo što vidite kod mene, pa i ovaj radić u ruci, nastao je kao rezultat mojih grešaka. Ishrana, što se ishrane tiče, ona počinje u 15 dana nakon nicanja, počinjemo s ishranom, jer, odnosno, kada ste sve ovo odradili, kada ste posejali seme, vratit ću se sad na početak, dakle, ubacili zemlju, stavili ubrus, okvasili zemlju, zemlja mora biti mokra, stavili preko toga seme na određeni razmak, to ćemo pokazati u lekciji 1, stavili foliju, stavili na nekakav plakar ili neki ormar, visoko se nalazi topao vazduh, dok se ispod, znači pri dnu nalazi hladan vazduh, zato biramo visoke police, zato što je topao vazduh iznad i ovde čim nakon 2 do 3 dana, kada to klija, odmah stavite zemlju i izbacujete van. Kada biljke niknu, one će sporije nicati van jer je vani hladno, ali će niknuti ispravno. Dakle, vi tu foliju nećete skinuti, opet ćete vratiti foliju gore, ona će niknuti ispravno, niknuće u visini zemlje. I to je nama ključno. Ključno je da biljke i sporije rastu, ali da dobro niču. Nakon toga, kada biljke niknu, idemo odmah izbor hranima, on je veliki. Ovdje imate vrbin sok, koji se pravi, nemojte misliti da povređujete vrbu kada je režete, jer vi činite uslugu vrbi, ona se mora urezivati, jel? Kvasac, imate link, teče se zalivanje, kako se pravi kvasac, ofsana voda, kurkuma, univerzalno biljno đubrivo, sve ovo može da bude izbor. Šta god izabrali od ovoga, šta vam je god lakše od ovoga, vi možete da primenjujete, dakle, niti jedna od ovih metoda nije pogrešna. Dalje se zalivanje radi isključivo prskalicama, tako ćete aplicirati i ishranu, odnosno teču za zalivanje, jer jednom nedeljno, dakle neka vaše svako zalivanje, odnosno prskanje, bude upravo nekom od hraniva, dakle ovo što ste izabrali, jer je najvažnija stvar da to ne bude uzaludno. Ne možete zalivati sve dok se ne razvije treći list. Kada se razvije treći list na vašim biljkama, tada već možete da koristite male kantice za zalivanje, ali nipošto mlade biljke ne mogu da idu odozgo pod jakim mlazom, jer možete da polomite, da povredite svoje biljke, a to nam svakako nije cilj. Da vidim šta je dalje spremno. Ovo, vidite ovo. To vam je presada koja se, pošto ja imam destinacije na više, odnosno nekretnine u više gradova i onda te balkone koristim za uzgoj. Zapravo meni je stan služi kao edukativni poligon da pokažem baštovanima u gradu da se u jednom stanu može pripremiti presada, dakle da vam ne trebaju posebni uslovi, tako je nastao taj program, jer ako uzmete u obzir da ja imam kuću, da ima sve uslove, veliki tren, i zašto ja uzgajam presadu uopšte u stanu. Da objasnite, prvo dobar den, da objasnite što je to raštika. Na golem deo slušateljite nije jasno. Pa raštika je kultura, mislim raštan. Znam da je to biljka sigurno. Da. A da li ste čuli za raštan? Ne. To je neka vrsta lisnatog kelja. To ne mogu da objasnim zato što je to sorta kupusarice. To će ipak morati na internetu. Raštan je nešto što samo izgooglate i vidite
gde se može nabaviti seme. Može se nabaviti seme u poljoprivrednim apotekama. To je lisnata kupusarica koja raste kao, možda bude niska ili visoka, ja imam i one gigant sorte koje rastu i do 2 metra visine. A to je kupusarica sa koje se samo skidaju listovi, ti listovi se jedu. Dakle, nešto kao lisnati kelj, ali je mnogo zdravije od svih lisnatih keljeva. Evo, kao što sam rekla, a inače, kultura broj 1 u svetu po statusu zdrave biljke, druga je kineski kupus. Dobro, hvala. Второ прашање. Dobro. Рековте дека не се препорачува пластеници, покривање со фолија. А што мислите вие за покривање на топли леи со стакло и поликарбонат? To se može koristiti, staklo da, jer mnogo baštovana koristi. Da, njega ne koristim, njega ne savjetujem, ali staklo da, jedino je, malo je staklo nezgodno za rad, recimo meni u divljini, ja generalno ne koristim ni staklenike zato što sam na olujnim vetrima, ima puno životinja, ko može sebi da priušti staklo, da. Što se tiče drugih oblika, oni nisu ni toliko izdrživi, recimo, na ekstremno niskim temperaturama kod mene, a drugo, ja ih nisam koristila, tako da ne mogu puno tu ni da pričam. Staklo da, svakako. Ono je inače preporučljivo u organskom uzgoju. Ko ne može da uzgoji na otvornom polju, ima recimo na planinama vrlo niske temperature, onda je poželjno raditi staklenike. Ali, kažem, čitav program se bazira na tome da se može uzgojiti na otvorenom polju. Jer čitav program se bazira na tome da se radi pravilan izbor sorti. Jer ovde je ključ u sortama zapravo. Jer pitanje je sada da li je potrebno investirati u staklo ili bilo kakav oblik plastike, ako je moguće uzgojiti hranu na otvorenom polju pravilnim izborom sorti. Jer mi imamo zaista problem, ključ uspeha je u tome što ljudi ne prepoznaju sorte. Jer evo recimo ja sam imala veliki problem što godine kada su mi ovce upale i uništile baštu i onda je vlasnik Strahovac rekao ne postoji bašta zimi. I onda sam ja pokazala baštu zimi, to je Balkan bašta. Ljudi ne znaju da postoje sorte koje su otporne na -20, da su te raštike otporne, raštani, lisnati keljevi, većina kupusarica, blitva, dakle sve ono sa spiska, rotkve. To su čak kulture ne samo koje rastu, nego koje dobijaju esenciju hranljivih materija na niskim temperaturama. Sad je pitanje, ako im se postavi efekat staklene bašte, kao što sam rekla, ja ne koristim staklenike niti bilo šta, da li one u stvari dosežu svoj maksimum zdravlja? Jer raštan mora da smrzne da bi zapravo bio lekovit. U pitanju je antikancerogena biljka koja se koristi u tim zelenim sokovima. I sad tu se postavlja pitanje da li ona, ako je ne damo adekvatne uslove, zaista jeste zdrava. Jer u prirodi biljke rastu na otvorenom polju. U prirodi nema stakla, u prirodi nema plastike. Tako da ja lično, kompletan moj program se bazira na tome da ništa osim prirode ne treba, da mi treba da zapravo sebe prilagodimo izborem sorti, da ne budemo razmaženi i da se, kako kažem, prilagodimo prirodi. Kad je u pitanju sklad s prirodom, on zaista podrazumeva da sebe uskladimo, da pratimo, da osluškujemo, jer to je permakultura. Pratiti šta od toga uspeva, jer ne možemo svakako da uzgojimo. Zašto služe staklenici i plastenici? Oni služe da uzgojimo ono što generalno ne može da uspe. Salate koje ne mogu da uspeju, da uzgajamo kulture koje ne mogu da uspeju na otvorenom polju. Ovde je u programu uvedeno ono što zaista uspeva na otvorenom polju. Tako da niko ne mora da ulazi u neke investicije posebne, jer staklo je vrlo skupa investicija. Nije to uopšte, mislim, nije jednostavno napraviti te staklenike. Oni nisu kontraindikovani program u smislu da sada će one biti štetne za biljke. To je efekat staklene bašte, ali za zimsku baštu mislim da je to jedan višak investicija u životu. Eto. Treće. Da. Спомнахте тамо селен.
Ние тоа го нарекуваме селин и тоа е повеќе годишна билка, има силно разгранет корен. Со која цел се користи во овие лејте? Која е целта на садењето на семе? Koje mesto u bašti? Koji je cilj? A koji je cilj? Aha, cilj sadnje. Šta ima značaj? Pa da, ja sam rekla da biljka nema značaj u integralnom sistemu zaštite. Ona je značajna samo zato što je zamena za vrlo otrovan začin kao što je vegeta, jer ona se zove vegeta jer ona ima, kao što sam rekla, isti ukus i baštovani imaju priliku da zamene jedan toksični začin koji se kupuje biljku koja će dati adekvatan miris. To je višegodišnja biljka koja se uvek stavlja po ćoškovima bašte. Ona ne ulazi u plodored. Ona je nešto što sada kada postavimo u baštu, ona trajno ostaje u skladu sa tom kulturom, dalje radimo kombinacije. Jer to je jednako kao špargla, jednako kao artičoka, to su višegodišnje biljke koje imaju i razgranat koren i velike su, mogu da budu velike žbunovi, tako da je njih uvek poželjno po strani staviti. Postoji integralni sistemi zaštite u projektima gde se recimo 3 selena stavljaju na taj integralni sistem ili se po jedan rasporedi šira bašte. Dovoljno je samo da postoji kao alternativa. Moramo naći alternativu za taj začin koji se obilno koriste u jelu, kao što je, mislim, postoje ljudi koji uopšte ne žele bez tog začina da jedu, pa eto, samo zbog toga taj selen tu prisutan. On se sada seje, ne može baš da uspe u rano proleće, nekako mu je prijavost smanjena, jer kao višegodišnja biljka on treba tu stratifikaciju. Eto, zato mi sada ubacimo selen pravi. Веќе кога спомнавте артичока, тоа е моје четврто прашање. Зошто не спомнавте ништо за артичоката? Таа мислам дека прилично издржлива и корисна билка. Pa zato što je artičoka jednako, ja je uzgajam, ona nije deo same bašte, jer mislim artičoka, šparoga koju ja uzgajam su kulture koje su trajne, dakle to su višegodišnje biljke, jer kada se posadi artičoka, to je kao da posadite drvo. Dakle, nema nikakve razlike između toga saditi artičoku i saditi stablo kruške. Zato ja takve stvari ne povezujem sa baštom, jer to su kulture koje ne idu u baštu. Ona može doći u baštu, ali artičoka za nekoliko godina ima širina, njena je 2 do 4 metra, čak može biti široko onaj grb, jer ona ako ima adekvatne uslove, da ima džinovskih sorti, ima različitih sorti, jer tu je jednako priča i sa kineskom kupusom, gde kada su videli kineski kupus u mojoj ruci, rekli su to nije kineski kupus jer su navikli na one male. A tu zaista postoji 13 sorti koje se može uzgojiti. Kod artičoke postoje džinovske i male sorte, ali ona zaista kao široki grn nema ona prvo nema ulogu u ovom sistemu jer nema ulogu u zaštiti. Dakle, nema nikakve potrebe da se tu stavi, drugo zauzima puno prostora. Ona će u dogledno vreme kao trajna kultura zauzeti pola jednog peronodela, što je zaista nekako suludo. Drugo, nju treba postaviti na trajno, odnosno stalno mesto, jednako kao kad se sad voće. Zato ja nju ne uključujem i kada se učionici postavljaju pitanje o šparglama, uvek kažem špargle izvan peronodela, jer ja ih imam, a one se sada utunele kao i artičoka. Dakle, to treba iskomenovati oko bašte. Jer ja nisam spominjala ni čičoku, recimo čičoka koja je takođe višegodišnja kultura, jer ja nju imam 15 godina isto mesto, vadim korenje, ona se tu obnavlja. Ovde se zapravo ono što u programu spominjem jesu samo one kulture koje se mogu smjenjivati i planirati u toku sezone sa malim procentom trajnih kultura koje imaju ulogu u sistemu zaštite. Eto, zato se ona ne spominje, ali u principu će biti možda jedna epizoda na tu temu. Благодарам. Hvala vama, blagodaram. Ja imam jedno pitanje. Sad je zimni sezon i imamo citrusno ovošje. Šta da radimo? Da li možemo koristiti otpadke od ovih citrusnih ovošija u naše
U permamodelu, da. Pa, znate, to je, o tome sam pričala sa Fidančom, svakako na konsultacijama. Kada je u pitanju izgradnje permamodela, ja uvek savjetujem da ljudi koriste samo otpad iz biouzgoja, odnosno ono zašto oni garantuju, jer je to nešto što učestvuje dalje u izgradnji, jer mi to citrusno voće jedemo svako. Znači, kad se kupi citrusno voće manje više, zavisnosti od toga iz kog kraja dolazi, to može da bude toksično, odnosno prskano više puta, a neko manje, neko više puta je prskano. Morate da znate da na taj način unosite u svoje permamodele pesticide koji se nalaze na tim površinama i s druge strane, ono što je ovde bitno, ne vole baš mnogo gliste citrusno voće. Dakle, gliste pružaju nekakav otpor tome, tako da je moj savjet da se citrusno voće ne ulazi u izgradnju. Mislim prosto da ako možete da izbegnete, to se može kompostirati odvojeno, jer ako se hranite citrusima, to ćete samo odvojeno da iskompostirate i može da se koristi za cveće, recimo, kao neka vrsta dohrane, jer ne treba sad to bacati. Mislim, tu se postavlja pitanje ako to jedem, kako to nije zdravo ni za moje biljke, ali makar ta hrana koju sami proizvedete da bude potpuno u kontrolisanim uslovima, dakle da potpuno možete da kontrolišete njen uzgoj i da znate da ono što jedete nema tragove pesticida. Mi u baštu bacimo fitoremedijacione sisteme, to su sistemi koji čiste baštu od pesticida i od teških metala. Ti sistemi, to je posebno predavanje i posebno će se pričati na tu temu, ali najvažnije od svega je da bar, kažem, ako te kore već, ako jedete te citruse, prosto kompostirate za cveće. Eto. Ima još neko pitanje? Ima još jedan član se stidi da izađe na kameru za borba protiv tuta apsoluta. Ja nisam ništa čula. A borba, kako se spravljate sa tutom apsolutom? Opet nisam ništa razumela. Za paradajz tuta apsoluta. Aha, tuta apsoluta. Tuta apsoluta nije problem na otvorenom polju, ne samo problem u plastenicima. Ona nije problem na otvorenom polju. Tuta, apsolutno ne. Zato što je ona, zapravo kada uđe u plastenik, onda ste u velikom problemu. Postoje preparati koji su na bazi belog luka, koji su se pokazali kao efikasni, ali je, kažem, najveći problem kada on uđe u plastenik, onda se ti plastenici su u velikom problemu. Ja imam pojavu tute na otvorenom polju, ona je uvek u tragovima jako mnogo predatora, neprijatelja vani, tako da eto.